Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kažu neki, ako pogled ne laže, onda to govori više nego hiljadu reči. Jaman u novom videu gleda Seher dok ona njega ne gleda i to je i primećeno. Halil Ibrahim Džejhan zastao je na moment i pogledao onako značajno našu dragu Silu Turkoglu i to je odmah u medijima odjeknulo kao da je on nju zaljubljeno gledao, da je želi i da jednostavno više ne može da iskontroliše svoje emocije, pogotovo jer kažu neki da su proveli pola leta zajedno i da je jednostavno ljubav buknula i da sad još teže kriju svoje emocije. Ali moramo se složiti, koliko ste pogledali taj videoklip, imate na svim Instagram profilima posvećenim serije Manet, vidi se kako on nju zaista duboko i onako značajno gleda dok ona namešta frizuru. Također Seher je pokazala i svoju, naravno, dušebrižnu stranu kada je nahranila psa, a on ju je svo vreme ljubio i ovaj prizor je zaista bio i više nego divan. Da li ste pogledali video i kako je vaše mišljenje povodom svega toga? Moje je sljedeće, a to je da zaista se vidi taj pogled jako značajan, dubinski. Ja se ne dam prevariti. A vi?